Car progovorio o odnosu sa Sanjom, pa poželeo da stane na ludi kamen. Želi svadbu sa Grujićevom. U toku je emisija Pitanja gledalaca. Voditeljka Ivana Šopić je naredno pitanje postavila Filipu Caru. Kada ženiš Sanju, glasilo je pitanje. Kada nam veliki šef odobri, ne znam ni ko bi mogao da se venča ovde, ali ima sigurno zanimljivih nego ja. Ja sam hteo da tražim svadbu za Miljanu i Zolu, a da bebica bude matičar. Kada bi drvo dalo zadatak, što da ne, rekao je car. Za još vesti i o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.